Ova sezona se razlikuje od svih ostalih sezona zato što imamo kandidate koji su izabrani i koji su mentori izabrali i kandidati koji su izazivači. Znači, to je prvi put za ovih 20 godina od kad smo krenuli pre 2003. godine. Imamo, svaki mentor ima dva muška kandidata i dva ženska kandidata. Vidjet ćete to kako ide, pa ćete to pisati. Prema tome, u ovoj prvoj emisiji imamo 4 muška kandidata i 4 ženska kandidata. Isto tako imamo i izazivače, muške kandidate i ženske kandidate. Muški se takmiče sa muškima, ženski sa ženskima. Imamo taster i svako će da lupi taster protiv koga se bori i tako dalje i tako dalje. Sada vam ne objašnjam, malo je možda komplikovano za objašnjenje, ali lako kad se bude pratila emisija, vrlo lako će se to sve videti i ukapirat ćete. Kako ste se odlučili za promenu koncepta za ovu novinu? Pa odlučili smo se zato što već godinama imamo jedan isti koncept i mislimo da čisto da bi bilo interesantnije, da bi bilo zanimljivije, tako da je ovaj koncept potpuno jedan novi koncept koji mislim da nikada u našoj zemlji nije ni bio, nije ga niko ni sprovodio. U ostalom, takmičenje novih kandidata radi isključivo Gram produkcija, tako da smo mi eto i odlučili, odnosno ja sam pravio ta pravila i to je to. Znači, vidjet ćemo da li biti dobro. I takmičarskog duha tu. Među samim... Pa, takmičarski duh je uvek. Kako? Pa, takmičarski duh je bio i svih ovih godina. Samo što je lepo da se vidi, ovi izabrani kandidati koji su, njih 32, oni su oni kandidati koji nikada nisu bili u finalu i koji su došli do finala i dajemo im priliku da, evo, sada naprave nešto bolje i tako dalje, a ovi 96 izazivača, to su novi kandidati, pa ćemo videti kako stoji situacija. Kako komentarišete Karleuši na dva nova albuma? Pa nisam slušao. Ne, nisam slušao. Sare? E, jesam, slušao sam onaj, ne Dubaj, nego onaj, kako se zove? Abu Dhabi. Abu Dhabi. I kako se čini? Pa dobar, šta, meni je dobar. Sale, kako vam se dopadaju Suzanini spotovi sada? Evo vidimo da snima spotove za stare pesme. Kako vam izgleda u spotovima? Pa što, meni Suzana izgleda uvek dobro. Prema tome, ja i kad se probudim ujutru, ona mi izgleda dobro, a ne samo na spotovima, a pogotovo na spotovima. Kako se odlučila sad na taj korak? Pa vidim da su se te njene, i ona je videla su se te njene pesme stvarno povampirile, ono što kažemo, i vidim da sad svi pevaju to, ne znam, oči, oči, plavušu, ne znam, rođeni u pravo vreme i tako dalje, i onda počeli su već i kavere da rade sa njenim pesmama, onda bolje da i ona uradi, pošto nije radila za te pesme nikad spotove, pa neko i to ostane ono što se kaže za ceo život. Sale, uskoro će 2 godine kako nema više Marine Tucaković, kako vi komentarišete to što je? Odakle si ti, sine? A Informer? Ja vidim samo Informer. Kako? Pa teško, ja moram kažem teško, Marina je bila genije, ona je bila nešto najbolje što smo ikada imali kad su u pitanju tekstopisci. Ja sam Marinu upoznao 83. godine kad smo išli na Euroviziju, našu domaću, pisala nam je Sitnije cile sitnije. I posle toga je napisala more hitova za Lepu Brenu i za Slatki greh, a da ne pričam za ostale pevače, tako da vidjet ćemo sad ko će se ono što kažemo nametnuti kao najbolji tekstopisac, ali bez nje stvarno ne znam, vidjet ćemo. Ljudi, još jedno, molim vas, imamo snimanje. Sada, rekli ste nova pravila za takmičare sve. Da. Ima neke nove pravila za članove žirija ili neke kazne ako se ne ponašaju lepo? Nova pravila za članove žirija? Da. Pa ima. Šta će to biti? Neću da vam kažem. A da će biti kazne? Pa nije ovo zadruga, pa da kažnjavamo sada, mislim. Ne, ne, vi možete sve. Ne, pa mogu sve, naravno, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo u toku takmičenja kako će biti. Mislim, kazni nema, naravno da nema. Pa kako će u kazni žiri, mislim, to nema govora. Desilo se nekad da smo u toku ovih 20 godina dvoje ili troje diskvalifikovali zbog ponašanja i zbog nekih stvari koje nisu bili u skladu sa takmičenjem Zvezde Granda, ali jednostavno za žiri nema kazne. A nekad bivši takmičarki Zvezde Granda, poput Prijovićke, Pavlovićke, Tirovićke, su ovog leta baš imale popularne albume. Pa jeste poslušali, jesu osjećate zasluženi za njihov uspeh ili kako to... Pa naravno da se osjećamo. Pa da nije bilo Zvezde Granda i da nije bilo Grand produkcije, oni ne bi bile sad tu gde jesu. Ali stvarno, mislim, Prijovićka vrh, mislim, Milica Pavlović, isto fenomenalna. Meni su svi albumi jako dobri i stvarno sam ponosan na to. I drago mi je što će sada sve one
nastupati u areni na svojim solističkim koncertima, da ne kažu drugi pevači, eto, pravili smo Zvezde Granda, nikad niko nije neki solistički koncert uradio, sad je njihovo vreme i moraju i ti pevači koji nisu izašli iz Zvezde Granda da znaju da nisu preko noći pravili koncerte. Trebalo je da prođe 5, 6, 7, 10 godina i ovo ono da bi dostigli taj neki njihov estradnu popularnost da prave koncerte. Ja znam da je Jelena uvek govorila, jeste, da, dobri su ovo ono, ali niko nije napravio. Evo, Prijovićka koliko? 3 koncerta. 3. Milica Pavlović? 1. Možda bude i 2. Teja 1, onda Sarajevo, onda Skopje. Tako je, tako. Ali mislite daju dovoljno... Pa evo, Teja Tahirović. Teja Tahirović izašla iz Zvezda Granda. Pa kakav je koncert imala na Tašmajdanu? Vrhunski, stvarno. I ja sam srećan, zadovoljan. Super. A ćete ići na njihove koncerte u arenu? Hoću, što neću. Pa naravno da ću da idem.